Poslije ljudi, moje ime je Kalo i danas igramo Minecraft preživljavanje. Da, ljudi, danas igramo Minecraft preživljavanje i kao što vidite na osnovu klipa, danas pravimo portal za Nether, ali nećemo ići u Nether jer je trenutno 12:22 u noć. Tako da, danas nije bilo klipa, evo sad ću ovim putem, iako je Uskrs prošao, ja mislim, ili još jedan dan, znam da je 3 dana, nije prošao. Kristus Voskres svima koji danas slavite praznika. Koji, kako da kažem, ne bi. Daš, čekaj da pomenem dišom mikrofon. Dobro, idem napraviti sada nešto pre epizodu. Tu sam premestio u kuću ovaj enchanting table. A što ćemo sada napraviti da stavimo ovdje? Anvil, ljudi. Tu imamo nešto irona, nešto sam našao, kad sam pravio tu sobicu tamo gdje ćemo da stavimo taj nether i uz ono naše. I znači treba jedan 3 bloka, imamo ovako 1, 2, 3. Tako, stavimo ovdje 3, ona se treba jedno, op, tako, i evo ga, anvil. Tu imam također i diamonde, želim da popravim ovaj pik. I znači možda će nekada stavim ending, recite mi u komentari, tamo je tako, 2 će biti dovoljno, da, super. 2 smo popravili, ajmo ovaj sword također popraviti, da možda sajero, da nam smo još sajero. Daj, znači, ne veze, ne, imamo diamonda, iskupljat ćemo još tek, tako da. A očekaj ćemo raditi u sobu, ljudi, ja sam snimio jedan klip. Da sam napravio nether bez veze, tamo negde. I posle sam, kako zovem, ono, vidim i nema zvuka. I onda sam od napraviti sobicu, tu ćemo staviti nether portal i tu ćemo malo urediti. Tu vam 10 obsidijana. Svijete, pardon. I gore u kući imamo onaj iz nethera, kako zove onaj, kako skažem. Nebitno. Da mu to oduzmemo. Imamo i glowstona i toga. Kako se zove, sad zbore nepno. Ne znam, ljudi, ovo je preživljavanje malo gledanja. Gledanja, ne ste gledanja, je malo. Inače, planirao sam, znači vidio sam da ste dosta podržali vlog. Dosta, znači, dosta pregleda. Ja to ljudi gledam po pregledima, ne gledam toliko po lajkovima i to. Znači, vam imamo diamonde, još nešto, i tu dosta irona, jer sam majno između epizoda toliko, ali nisam mogu snimiti klip, tu imam ove naše stvari. Tu sad imam pesak što sam tamo radio neki tunel, ne znam da li sam pokazao, ja sam vjerojatno sam vam pokazao, tu vam treba glowstone. Tu je to, ona goldna što smo našli tamo kod spawnera. To ovaj chest random. To. I ovdje nam je to sve, imamo i malo quartz blokova. To ćemo uzeti ovako glowstona. I ovog imamo dosta, tako da nam neće biti toliki problem. Ali mislim da će ovo biti dovoljno. I uzet ću i kvarc, ne znam, ajde 10 kvarca ću uzeti, 9, evo. Čisto ako nešto. I možemo uzeti malo ovoga. Tako. Zdravo, to ne bi ništa radio, tako da možda nešto, vidjet ćemo. Znači, sad ćemo kristalo malo svetliti, vidjet ćete, nešto ćemo napraviti. Ništa nisam toliko isplanirao u kreativu, kao što za sve planiram. Ovu kuću sam pravio kreativu, fontanu, ono vetrenjaču. Sam što sam u kreativu novu vetrenjaču, malo, nisam toliko izdužio onaj kao fora, sad ćete vidjeti, malo to malo ružno izla sa strane. Znači, vidite koliko dugačko. Dobro, i kućicu, onako, ne sjeća mi se jer je sva od tog drveta. Možda čak, ne znam šta mi čekaj da odmakne moj mikrofon. E da, zaboravio sam nešto da uradim pre epizoda. Mislim nije prepazio se. Da tu stavim... Da stavim vaše imena neka koji su me tražili i po Instagramu i po Facebooku. Znači imam danas 3 imena. Znači vidjet ćete. Nemam toliko, znači ne znam što se ne pišete, ali pišete. Ovdje sam samo prebacio drvo, bukvalno. To sam imao kod sebe i onda sam to prijebacio. E tako, sad ćemo se pritvoriti.
Znači, ovako ćemo uzeti, inače ko ne zna, bila je Milanovac žurka Goci Band, sad sam došao bukvalno, još je snim klip, za vas. Treći dosta ovih name tagova, tako da ih neka, imamo za nas tri, tri će nam ostati, i ja mislim možda imao, imam gore, čini mi se. Znači, ova kućica će ovako brzo se popuniti, mislim, nema to toliko prostora. Ajmo sad to, znači idemo. Nikola Ninić, to je najmoj drugi koji sam bil na basketu. Onda tu imamo Milica Nesković, tako, Milica Nesković, dobro. E, sad još moram da pogledam kako se tačno ovaj lik zove. Izvini, brate, gledaš skoro svaki moj stream klip i to sve, sad ću ja pogledam pa se mi vidimo za koju mi sekundu. Jev ljudi, našao sam ga, tako. Niđa. Naj... Dozva. Rock. Groma, tako se lik zove. Znači, čak i pozdrav za njega. On gleda svaki moj klip, bukvalno. I svaki put skoro komentariše, tako da... Veliki pozdrav za tebe. Inače, pitao sam me za Skype. Skinuo sam Skype, ali nešto zeza, tako da... Vidjet ćemo, možda ćemo nešto sreti, pa tako... Da će možda primati pričati s vama preko Skype-a. Inače, ko ne zna koristim TeamSpeak i možda čak napraviti neki server da možete svi da uđete. Znači, server za TeamSpeak da napravim. No, ajme da se bacimo na posao, nisam teo da držam nešto u epizodu. Eto, samo da napravim tu neku sobu. Pa, hajmo da počnemo. Znači, ovako ćemo da malo fora da ove blokovine ne budu onako sve. Da, samo da napravim i portal. Znači, ako stavim. Ne, Luka. Zesno sam se. Neće moći portal biti na sredini. Ajmo ga staviti ovako u stranu. U stranu. Da. A ovam će vidjeti, znači nešto, da primjer lupam čestove za neke ove blokove i to tako, možda to bilo cool. Stavit ću ga tu. I tu ćemo gore, ne veze. I šta ćemo staviti na ove krajeve, tu mogu staviti ovako put. Ovo se ne vidi, tako neću ništa tu stavljati, tu ćemo isto vod. To moramo da srušimo. Tako. 1, 2, 3. Ja vam upao taj net portal i evo radi. Znači, dobro. E, dobro, ajmo da uzmem sad ovaj glowstone. Inače, neću mnogo glowstone stavljati. Samo čisto onako malo da osvjetlimo. Tako. Nego sam i ovo da stavljam. Znači... Hvala sam se na pesmu, ne znam šta mi je. Dobra, baš pesma onako i ne, baš sam se napalio. Sad ću reći koja je heroin od... Dobra, vrlo pesma od... Nekako smiješa zvaši. Tako, i gore nećemo ništa dalje raditi, znači tu i fora će ovako biti, tu ulazimo. Da ćemo ovako popuniti, i to je to, što se tiče toga, sad pojel da ja... Napravim lopatu, napravio sam lopatu, ljudi, napravio sam lopatu. Idemo, znači, ovaj zidove ovako da iskopamo. I zidove ćemo raditi, vidjet ćete već od čega. Znači, cijela zidove. Vidjet ćete, znači, nećemo raditi iza portala, jer tu nema potrebe. E, tako.
I znači stajećemo oko dola ovako sve ovaj, kako se zove. Ne, kako se zove. To. Onda ćemo staviti ovako sve ovo popuniti sa ovim. Ništa posebno će biti, no samo onako malo da ukrasim. Tako, a iza najbrasta bar. Na sljedeće to tako. Ja hoću popuniti tu, jer prosto lopo malo izgleda. Tu će biti čestovi, znači tu. E, sad ćemo ovdje napraviti crew. Koji će biti od vidjet ćete čega. Znači, znači to baš. Uništ frame. Mislim da normalno da frame-a. Kod portala smo, ujoj. Imam se izboriti s tim bagovima. A to sredili smo. Znači ovako ćemo raditi krov. Ja ti ljudi, krov je gotovo. Ovo je bila jedna kratka epizoda, sad sam morao kratku. I tako da. To je bilo to što se tiče klipa. Ako su video, bacite like, subscribe i share.